Ovo je još jedno od mojih omiljenih mesta za čitanje, puštanje. Ovdje nekad dođem da počitam knjigu ili počitam strip. Evo danas čitamo Wonder Woman Earth 1 od Grant Morrisona, ali ovo nije strip o kojem ćemo pričati. Pričat ćemo o 5. i 6. epizodi Ken Parkera, koje su bile okej. Ja mislim, meni je Ken Parker predstavljen prvenstveno kao nešto što se odvaja od te neke Bonelli formule. Junak koji je pomalo drugačiji, koji je više čovjek, koji jako puno greši, koji je skoro, da kažem, uništiv, nije kao superheroj koji štiti ta neka strip filozofija i kao jedna maestralna priča, nešto što je skoro savršeno. Normalno, svi mi imamo neke stvari koje su nam savršene, a nisu savršene, znamo to i sami. I jednostavno ne možemo tako tek verovati ljudima na reč, ali gde god da sam pročitao bilo što o Ken Parkeru, bilo je predstavljeno kao jedan od stripova koji mora se počita. Nažalost, u ovih prvih 6 brojeva ja i dalje ne vidim ništa što ga vuče ka tome. I dalje, stvarno, ne kažem da je to loš strip, daleko od toga, zanimljivo je za čitanje i zabavanje isto u nekim svojim trenucima, ali jednostavno teško mi je prometiti te neke savršene celine ili znakove da će ovo postati nešto što je stvarno tako jako hvaljeno. U svakom slučaju sad ćemo popričati te 2 epizode i proći kroz neke stvari koje su mi se svidjele ili nisu. 5. epizoda se zove Čemako, ako to dobro izgovaram, dešava se u Montani. Tu bukvalno na početku vidimo par tih klinaca iz nekog indijanskog plemena i oni idu u lov. Ken Parker ih spašava od medveda, spašava ih od sigurne smrti i odlazi kod njih u taj neki njihov kamp, logor, šta li je, i bukvalno počinje da živi s njima. On i dobija to ime Čemako, koje znači onaj koji se ne sjeća, tako nešto, ako se dobro sećamo. U svakom slučaju, ovo jeste nastavak na prošlu epizodu, gde nismo znali tačno šta se desilo sa Ken Parkerom, da u stvari gubi pamćenje, ne sjeća se ničeg, čak ni svog imena, ni kako je došao tu. Imate neke momente gde zna kako da prati trag, da savlada neprijatelje, da rukovodi vatrenim oružjem i sve to, ali stvarno ne sjeća se ničega u vezi svog života. Što je bilo okej, jeste onako izlizana ideja, ali mislim, nema ništa loše koristiti ideje koje je neko već koristio, to je jednostavno nemoguće izbeći, ali nisam se stvarno tome nadao, meni to uopšte nije smetalo. S druge strane vidimo jednu devojku koju sam zaboravio ime, ženu, u stvari Belkinju, koju isto prate do jednog grada u koči i nju kidnapuje isto to pleme tih indijanaca gde je Ken Parker završio. Bukvalno je kidnapuju, vode nazad u svoj kamp i tamo je dodeljuju jednom od tih ratnika da bude njegova žena. Ona je zgrožena na samu pomisao svega toga i normalno što je završila među divljacima, jer kako to su belci uopšte smatrali indijanci u to vreme, i želi da pobegne. Dakle, ona je iz konta Ken Parkera i tu imate taj kontrast, da je Ken Parker je isto belac, ali on želi da bude tamo, njemu je tamo super, a s druge strane imate nju koji po svaku cenu želi da pobegne. I u jednom trenutku ona i uspeva, nalaze tako grupa belaca, koji obećavaju da će otpratiti nazad do grada, ali usput pokušavaju da je siluju i opet se pravlja to pleme, taj njen, da kažem, muž i Ken Parker isto, i oni je vraćaju nazad i ona se ludo zaljubljuje u tog indijanca kojeg je ona smatrala nečim jezivim pre toga. Sve je ovo meni kao sapunica. Ovo smo već, kao što rekao, videli 1000 puta, nije nova primjesa, nije ništa originalno, ali je poprilično jednostavno i plitko ovdje napisano i nekako mi se čini čak i da je tekst i razmenjivanje reči i dijalog dosta se spustio nego u nekim prvim epizodama, ne znam, nekako se čini kao da čitam razgovor između dva robota, bez ikakvih emocija, bez ikakvog tranzicije u tom razgovoru. Stvarno je bilo jako čudno čitati neke delove. U svakom slučaju, kao i u svakoj Ken Parker epizodi, ovdje svi ljudi koji su bitni njemu ili koji imaju neku malo veću ulogu, koji bi trebali zovu neku emotivnu reakciju iz nas kada poginu, ali opet je tako nekako predstavljeno u bljesku i uopšte ne ostavlja nikakav utisak na čitaoca i ne ostavlja skoro nikakav utisak na Ken Parker. U jednom trenutku to pleme isklopi, da kažem, neko primjerje sa vojskom belaca i normalno to sve ode u đavo. Veoma brzo posle toga, pogine dosta ljudi, oni se tu raziđu, ide svojim pričama da ne otkrivam sad šta se dešava na kraju i kojim putem krene Parker, on se na kraju seti, svega toga, što je opet meni najveći problem kod Ken Parkera. Ja sam mislio da će biti, jeste to Bonelli i ima tu mora da bude epizodno,
ali nekako sam mislio da će se više povezivati, da će dati puno više vremena ovom svetu, ovim ljudima da dišu i da se pokažu i da se upoznamo sa tim kulturama, da se upoznamo sa tim predelima i sa nekim običajima. I to sam stvarno mislio uvijek kad sam vidio da smo otišli kod njih, da je on izgubio sećanje, da smo otišli kod njih, da živimo bukvalno s tim indijancima. Stvarno sam mislio da ćemo tu provesti puno više vremena i da će on postati veliki deo svega toga i da ćemo vidjeti kako ti ljudi uopšte su proživljavali iz dana u dan na neki puno veći i detaljniji način. Što je možda malo i glupo s moje strane, s obzirom da je to jeste formatirano tako kako jeste, ali ovdje fali udarnosti od prve epizode gde njemu brat umire, gde on skoro nema nikakvu reakciju na bilo koju smrt, on stvarno jako slabo reaguje kao čovjek i uopšte mi nije predstavljen kao čovjek koji pravi greške, uopšte mi nije predstavljen kao čovjek koji možda umre, on desi mu se tu i tamo kao da ga neko okrzne ili nešto, ali to je toliko naivno i on je i dalje apsolutno mašina za uništavanje svojih protivnika. Stvarno, jednostavno čovjek ne greši što se tiče toga. Mislim, sad kad bi ulazili u detalje, našli bi tako neke sitne momente gde možemo reći, aha, vidiš ovde ovo ili ovde, ali na nekoj stvarno nema dovoljno toga da mi ga pokaže kao takvog karaktera, da to stvarno povezuje sa njim. Možda će kasnije biti, ali za sad ne. U 6. epizode se zove Krvave zvezde i tu Ken Parker stiže u Paradise City koji nema zakona, kojem je totalno bezvlašće, kurve su na sve strane, mafijaši rade šta hoće i to je veliki problem za te grad. Bivši šerif je nađen obešen u svojoj kancelariji, ta priča. U svakom slučaju tu Ken upoznaje jednog klinca Markusa i gospođu Huffman, ako se dobro sećam. Ona mu je majka koja je izgubila svog muža, znači udovica, i to kako saznamo tu informaciju isto tako skroz blesavo napisano. Mislim, niko ne priča tako. Ne postoje ljudi koji tako pričaju. Stvarno mi je bilo onako malo teško začitati te jako plitke razmene rečenica i razgovora među nekim likovima ovde. Kena opljačkaju u ovom gradu i on to veoma brzo reši sa puškom i bude mu ponuđen da bude šerif grada. Nude mu ti neki, da kažem, biznismeni, zelenaši tog grada mu nude tu poziciju i ako oni žive nekako od tog bezvlašća i od nekih ljudi koji iskorištavaju to što nema vlasti i oni bukvalno vuku konce iz pozadine, oni zarađuju od tih ljudi, ali nekako i žele da sve to prestane i Ken se tu staje veoma čvrsto. Tu stvari on odbija da bude šerif, ali posle toga pogode tog klinca. Ne znamo koga je pogodio, to se otkriva na kraju, ali taj klinac umire i to je toliko sumanuto da dete umre i da Ken vikne kao Markus i okrene se na drugu stranu i kaže prihvatam da budem šerif i to je to. Je stvarno bilo smešno, ponekad mi se učinilo kao neka mračna komedija, ne znam i sam, ali u svakom slučaju on prihvata da bude šerif i odlučuje da dovede red u taj grad. I uspeva. Normalno, opet čvrstom rukom. Ovdje je stvarno bio skroz robotski, ovo je bila dosta lošija epizoda od 5. I opet, svi ljudi koji mislite da će umreti ovdje, svi ljudi koji on upozna, kasnije dobija, u stvari, sretne jednog veoma zanimljivo stakilju na početku, on postaje zamenik. Svi ti ljudi umru. Svi ti ljudi umru i to je tako očekivano da stvarno ne znači ništa. Ovdje ima toliko smrti u ovom serijalu koja je potpuno ravna, bare meni. Tako da to mi je stvarno bio najveći problem. Ja ne mogu da se povežem sa ovim likom nikako. Ništa ne grade mi ovog lika za sad uopšte. Ono sve što smo postavili na početku se i dalje predstavlja na potpuno isti način, ravna linija kao u toj prvoj epizodi, možda čak i gore, meni se čini. Možda čak i puno jednostavnije, puno primitivnije. I stvarno mi je jako teško zavoliti ovog lika kao nešto što nije još jedan običan Bonelli junak, kako ćemo ga tako nazvati. Tako da u svakom slučaju, meni ovo nisu bile neke epizode, stvarno ništa posebno. Više bi volio, kao što sam rekao, da smo proveli vremena sa bilo kojim delom stanovništva. I ako imamo, na primjer, 2 različite pogleda, da smo proveli više vremena u tim nekim oblastima. Jednostavno, dosta razmišljamo o Golden Kamuy koji jeste manga, ali se bavi s nekim, ne sličnim stvarima, skoro drugčiju primjesu, ali jeste ta život u divljini isto i prolazi kroz veće gradove, ima i lepezu prelepih likova, ali upoznajemo dosta tradicije naroda, kuvanja, lova, poštivanja nekih, da kažemo, viših sila i svega toga. I stvarno, ja sam to očekivao ovde. Čak i crtež mi se čini slabiji nego po nekim prvim epizodama. Neki paneli negde bukvalno stoje skice likova,
bez ikakvih detalja, što i ne mora da bude, ali negdje mi se čini dosta da se žurilo ili da ga jednostavno da ga je boleo kurac. Kako će da nacrta? I dalje je to lepo nacrtano, vidi se da je čovjek umetnik, ali meni je ovde falilo jako puno stvari. Ja ću ovo nastaviti da čitam, ko što se rekao, nije loše, ali 6 epizoda je puno da bi dalje bilo ovako jednostavno. U svakom slučaju, to je to od mene za sad. Vidimo se u sledećem videu.